Evo nas pred još jedan odlazak vaših momaka u Holandiju, gdje ste prošle godine osvojili prvo mjesto, dakle, da branite naslov pobjednika. Što može ova generacija nogometaša ove godine napraviti na ovom turniru? Pa slušajte, mi smo odlični u namjeri da i ovaj put ponovimo prošlogodišnji uspjeh. Naš osnovni je cilj napraviti dobar rezultat, s druge strane pokazati jednu opštu kulturu i na kraju da pokažemo da možemo u Europi biti partneri, da možemo komunicirati na jedan zaista kvalitetan način. Da, evo, kada već spominjete vaše dečake, ovo je na neki način njihovo ispunjenje sna. Sam odlazak u Holandiju i ti dueli sa ekipama koje dolaze iz inostranstva. Pa vjerujte, to stoji. Zaista dolaze atraktivne ekipe, prestižne ekipe koje nešto znači o Europi. Ovi dječaci već imaju jedno određeno iskustvo i ja se nadam da ovaj put bit ćemo još ubjedljiviji, još bolji i nadam se da će neko od ovih dječaka zaista skrenuti na sebe pažnju, pa ako Bog da možda i da napravi nekakav angažman. Na kraju krajeva to je cilj ovog svog rada kojeg mi preferiramo i zaista idemo odlučni u namjeri da postignemo vrhunski rezultat. Nederland erin. De nummer 3 is Nederland. Ja, die dat eruit.
Evo. Ajde svi, hej, hej! Ole, ole! Ole,
Deni, hod vam brzo. I njega, nek ide sjest tamo. Hod vam. Idi sjed tamo, ostavi loptu. Deni, ispravi zastav tu bacam. Duša, to. Hajmo malo življe, babo, hej! Super! Enis. Super. En ja, op de eerste plaats. Maar ik zeg het eigenlijk niet, hè? Of wel? Eigenlijk niet, hè? Eigenlijk weggooien, hè? Nou, voor deze keer. Almere, D1. Oké, dan gaan we nu met de C-categorie beginnen. Op de 6e plaats is geëindigd Quintus C1. Sorry, 7e plaats. 7e, laatste, helaas. Helaas. Op de 5e plaats. En we denken wel, dames en heren, Rensburg is ook niet echt een club. Het zijn allemaal jongens van de gemeente Rensburg die bij elkaar een team geformeerd hebben. Gratuleren, Rensburg. Frank, gratuleren.
dames en heren. Alvorens we de eerste prijs aan de C-categorie gaan uitdelen, denk ik dat het ook voor mij tijd is om in ieder geval alle medewerkers die aan dit toernooi hebben. Dames en heren, de winnaar, Bosnia. Oké, dames en heren, dit was het toernooi van 2012. Ik wil Sander van de zijde ook bedanken voor deze 2 dagen dat hij hier is geweest. Grandioos, Sander, bedankt. Ook namens iedereen hier. En ik hoop dat ik jullie allemaal volgend jaar weer zie tijdens ons volgende toernooi. Wat ik al zei, we proberen er sowieso meer buitenlandse teams bij te halen. Guys, thank you very much for this tournament. I will see you next year. Danke, Deutschland, danke. Ich hoffe, Sie wiederzusehen nächstes Jahr. Dames en heren. Prvo ozbiljna je onda šampioni. Šampioni! Thank you. Poslije ćemo autograme, ajmo. Evo ga sad, klip sada. Jedan gol primjer. Arse, gdje ćeš? Alo. Ahmete, dođi ovam. Jebi ga, on traži, tamo ćemo prijeći. Nema veze. Tu stani, ti spozadna ga. Joj, ovo je, good job. Joj, nema šta je, hajat. Stat. Mala mu ruka, kratka. Tu izva dijela, ba ja što izva dijela. Evo ček, sad ćemo. Ja s ove strane. Ja s ove strane. Molim. Ajde, slobodno. Doktore, ajde ovdje. Koliko rekli sam vrijeme, nisam ja igrao. Ko će ga? A ja? Jeste navijao? A ja ima puno navijača. Nemoj što svjetna dva. Nemoj bježat. Kako neš ugljela, njim ne dao da. Sve što good job, bježi. Ja da ga kakam, on se bježi. Ajde, vrisnite još jedno. Ja želim zaista da iskažem jedno dužno poštovanje, zahvalnost našim domaćinima koji su nam omogućili da evo 4. godinu u kontinuitetu budemo učesnici ovog zaista značajnog turnira. Organizacija je bila na visokom nivou, mi sa svoje strane imali smo obavezu da ponovimo rezultat od prošle godine. Zahvaljujući prije svega dragom Bogu, ovim mladićima koji su bili ovdje u ukupnoj organizaciji, mi smo sebi uzeli za obavezu da napravimo što je moguće bolji rezultat. Osvojili smo 1. mjesto. Mi smo zaista ponosni i s pravom mogu da kažem da ovo 1. mjesto za nas puno znači.
Mi smo pokazali evo Evropi da možemo biti zaista partneri, da budemo ravnopravni, da se na jedan zaista kvalitetan način družimo. Ono što treba ovdje naglasiti, istaknuti jeste zaista jedna organizacija koja je bila na visokom nivou. Ovih 5-6 dana koji smo proveli skupa, organizator se potrudio da nam priredi zaista ugodne trenutke, da mi uživamo, da nam bude ovdje zaista lijepo, da odemo odavde sa pozitivnim utiscima i na kraju da nam ovo sve ostane skupa u sjećanju. Mi sa svoje strane učinit ćemo sve i u nekom budućem vremenu, ako budemo ovdje učesnici ovog turnira, da zaista napravimo rezultat koji će biti vrijedan pažnje. Na kraju ovo je bila prilika da napravimo jednu dobru promociju našoj državi, našoj opštini, da napravimo promociju našoj školi, da uistinu napravimo promociju ovim domaćinima koji ovdje na jedan nesebičan, na jedan zaista kvalitetan način su nam omogućili da evo napravimo to što smo napravili. Kakva je budućnost za dalje u vašoj školi fudbala? Šta planirate u daljoj budućnosti? Pa slušajte, mi imamo zaista dva cilja. Jedan je cilj da pravimo dobre fudbalere, drugi je cilj da stvaramo pozitivne ličnosti. Znajući u kojem okruženju mi živimo, kad je u pitanju maloljetnička delikvencija, mi zaista to našem radu dajemo kroz jedan pedagoški rad. Dakle, u kontinuitetu programski zadaci koji omogućavaju da naša djeca zaista mogu na ovakvim i sličnim turnirima da učestvuju na kvalitetan način. Na kraju krajeva mi stvaramo ličnosti da budu sutra pozitivni članovi uže i šire zajednice. Jedan od boljih igrača škole fudbala Napad je najbolja odbrana, Muamer Ali Hodžić. Muamere, reci mi, prošle godine ste osvojili prvo mjesto i ove godine ste prvaci. Reci mi kako si zadovoljan igrom koju ste odigrali, kako ti se sviđa u Holandiji i šta možeš poručiti svim drugim koji treniraju fudbal i koji žele biti fudbaleri kao što ste vi? Evo ovako, ja sam prezadovoljan našom igrom i čast mi je bila što sam bio u ovoj ekipi. U Holandiji nam je bilo veoma lijepo. Ja bih volio ponovo doći, a što se tiče, poručio bi mladima da se što više bave sportom, jer radom, trudom i zalaganjem najviše mogu postići ovo što smo mi postigli. Pored nas se nalazi Jasmin Hadžiosmanović, golman škole fudbala Napad je najbolja odbrana. Jasmine, ti si na ovom turniru primio samo jedan gol. Što znači to za tebe i što znači inače fudbal i kako si zadovoljan igrom i prvim mjestom na ovom turniru? Pa to je za mene bio veliki korak. Na ovakvom turniru primiti samo jedan pogodak u 12 utakmica, to je zaista veliki uspjeh. Prije svega bih se zahvalio svome treneru Lepiću Fuadu i svim ovim domaćinima koji su nas ugostili. O našoj igri, cjelokupnoj igri mogu reći da je bila veoma dobra. Bilo je tu nekih grešaka, ali sve u svemu bilo je dobro. Recite nam, gospodine Lepiću, imate li još šta za poručiti našim Bosancima u Bosni, našim Bosancima koji se nalaze u inostranstvu, u dijaspori i djeci koja treniraju i koji se bave sportom? Pa ja bih zaista mogao danima da pričam o ovom događaju. Impresije su zaista na jednom visokom nivou, emocije rade. Ja ću iskoristiti priliku još jedan put da zaista udruženju SANA na čelu sa priznatim i uvaženim doktorom Senajlom Sivrom, sa njegovim saradnicima Kodžagom Puzićima, to su bliži saradnici, i svi oni koji su bili u prilici da prime našu djecu, da zaista naprave jedan ugođaj, jedan smještaj koji će se pamtiti čitavog života. Ovo je prilika da se zahvalim. S druge strane, meni ostaje samo, a ja mogu biti toliko slobodan, da sada ove svoje domaćine Bošnjake pozovem da skupa ovo sve proslavimo na jedan zaista ležeran način, na jedan dostojanstven način, da pokažemo Evropi da zaista mi možemo biti partneri i ja se nadam da je ovo bila prilika da smo i mi znali iskoristiti. Mi još jedan put da kažem da sam ponosan na svoje domaćine i zaista sam sretan u životu što sam imao priliku i ja odavde odlazim sa utiscima koji ću dole prenijeti našem gradonačelniku i svim našim domaćinima, zaista da smo imali jedan događaj i ugođaj vrijedan pažnje. Još jedan put svima hvala i vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala vam. Hvala.
zapamti broj. Ja njima šalim, zato znam sad ću broj. Ona njima, to nisu na broj. Ja sam te rekao, a nije čekao. Kad je bilo tam izlako onaj svijet, to bilo iz mečega, gledao. Kad je onaj doktora da sam i dole. I oni prošli. A Seha, on se dobro, malo pružne, onaj je bio čestno. Doj se bolji onaj, kad baba ima opet mogu. Sad će Belgiju. Nadol čučnu. Šampione, šampione, ale, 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 šampione, šampione, ale, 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 šampione, šampione, ale, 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 šampione, šampione, ale, ale, ale. Mene život razočarao, sutra behar na nju miriše, a ja uzdišem. Bosnom behar probeharao, mene život razočarao, sutra behar na nju miriše, a ja uzdišem. Thank you.